Дам ни на избаку, а још нисмо никог нашле. Шта ћемо да радимо? Да се више потрудимо. Даме и господо, позивамо вас да пробате екзотичну и укусну храну у укусној посластици. Свечано отварање је вечерас. Колико потковица има? Још ни једну, али биће ускоро. Pa, kad bude ocenjena, javite nam. A? Te bezvezne potkovice. A, vidi ovo, dušo. Ukusna poslastica. Jel to neki restoran, srce? Da, jeste. Došli smo u Canterlot iz Vianopolisa zarad pustolovine, ali za sad je sva hrana koju smo probali po restoranima imala ukus kao da su kuvali ništa u sosu od ničega. Molim vas, slobodno uđite u ukusnu poslasticu. Mislim da će biti baš po vašem ukusu. Oh, ovo je tačno ono što Zesti traži od restorana. Tata, vratile! Rarity, šta si to uradila? Dobrodošli u ukusnu poslasticu. Možete jesti ovde ili ne, kako god. Dobro, zar nije savršeno? Zesti će se oduševiti? Zar nije cilj bio da ovo pretvorimo u najbolji i najlepši restoran u Canterlotu, a ne da ga napravimo da bude kao svi ostali? Želimo da restoran dobije 3 potkovice, a to će se desiti samo ako izgleda kao svi ostali restorani. Tata, šta je to? Ne to, bilo šta samo ne to! Ovo je ono što moramo da spremamo, ako hoćemo da uspemo. Ali to nije ono što sam htela. Tata, hoću da nas vole ovakve kakvi jesmo. Rarity, kako si mogla da ga ovako upropastiš? Hop, mi smo im spasile restoran. Sad, gde je ostatak gostiju? Koliko ponija će doći? Dvoje. Samo dvoje? Zar nisi rekla da ćeš uspeti da napuniš restoran ponijima bez obzira na sve? A ti si rekla da ćeš ulepšati restoran. Evo, izgleda da nismo uspeli ni ti ni ja. Zesti gurman, svi na svoje mesta!